16. kolo prve opštinske fudbalske lige Obrenovca obeležio je derbi Fenjeraša. Ekipe koje se bore za opstanak odmerile su snage u Piromanu. Pobednik je na svom terenu ugostio Slogu iz Ratara. U susretu nije triumfovala ni jedna ekipa. Rezultat je bio nerešen 1:1. Nešto više šansi imala je domaća ekipa koja je duže držala loptu u svom posedu. U redovima fudbalera pobednika iz Piromana istakao se Darko Mirković, igrač sredine terena. Ova utakmica je zasluženo ponela epitet derbija začelja. Bili smo podjednako dobri jedni drugi, svako imao svoje šanse. Mi smo možda malo više toga propustili, ali su se oni izuzetno branili, pokazali na ovom širokom terenu. Čestitao bih fudbalerima Sloge na dobroj odbranbenoj igri i organizovanoj igri i zaslužena podjela bodova. Svoje utiske nakon derbija izneo je i trener gostujućeg tima, Darko Tomić. Protivnik se grčevito bori za opstanak koji mi. Bili su možda 60% bolji od nas, 60:40, ali imali smo i mi naše šanse. Pohvalio bi igru pobednika, pohvalio bi igru tačno i mojim momaka. Šta kažem, okrećemo se sljedećem kolu. Znači idemo, dočekujemo fudbalski klub Rojkovac na našem terenu, pa probat ćemo, ne znam, oni su igrali juče, ja mislim dobili su Skelu sa 3:0, mi ćemo da probamo da osvojimo bar bod. Idemo, i mi moramo da idemo na pobedu, bod, nikako poraz nam ne ide u korist, tako da probat ćemo sve. Još jednom da se zahvalimo na gostoprimstvu i želim sve najbolje i njima i nama u nastavku. Sloga iz Ratara ovim susretom zabeležila je niz od 3 utakmice bez ijednog poraza, 2 pobede i 1 remi.